Po novom zakonu o radu, drastično će se smanjiti visina otpremnina za ljude koji budu proglašeni za tehnološki višak. Iz prostog razloga što će se uvećanje koje se do sada obračunavalo neće obračunavati i drugo, uzimaće se samo staž kod poslednjeg poslodavca. To znači da će u buduće biti drastično onemogućeno ljudima da rade u kontinuitetu pojedinim fabrikama i bit će velike manipulacije od strane poslodavaca.